I pozdrav svima ljudi, Miksa ovdje sa kanala Gaming Team. Ljudi, dobrodošli u novi video, znači danas opet CSGO, igramo Shift Challenge, tu je sa nama Šomi. Pozdrav. Čujete kako tamo nešto brčka kod njega. Ništa ljudi, Shift Challenge, imamo znači 3 mape, Vertigo, Inferno, Train, ove ostale mape ni ne igramo. Tako da idemo u meč, pa kad nađe meč vidimo se i javljamo se tamo. Ništa ljudi, evo nas... Dobro bre, ćuti. Ništa ljudi, evo nas na warm-upu, kao što vidite, znači igramo protiv nekih likova... lik me prosvirao. Ništa, igramo ljudi protiv nekih invalida, kao što vidite, mislim, ovo su neka invalidska kolica. Ali nisu ni oni za bacanje, tako da Koga nisam ubio bre? Crnca. Što sam počeo mnogo loše da igram USP i... Alo? Jel me šprda neko? To ljudi, warm-up se završava, tako da idemo lagano u meč, znači Shift Challenge, jel tako? Tako je, Shift Challenge. A možemo da kupimo šta hoćemo, jel tako? Da. A ne možemo da skačemo? Jel možemo da skačemo? Aha, mora da možemo, realno. Pa tu moraš da se popneš, moraš da skočiš. Da. A ja ću da idem ovamo na long. Može skakanje. Može, ajde. Može sve, samo shift mora se drži. Dobro. Je zeznuto malo. I box 1. Kako će da nas prosviraju likovi? It was at this moment that he knew. He fucked up. Hop! Joj! Ja pustio shift. Tu sam ja tičio. Ne pikuj. Bravo. Ja malo prvom kad krenuo da me puca, Potrči. Potrči za štoljpi, ne žeče. A to niko ni ne koristi. Taman tako. Da kupimo puškice, a? Pa da, ja ću neki lagani forsić. Ja ću famos. Ajde. Trči, ne žeče. Oni pre nas ima dođu na sajt ako trče. Pa da. Planta ozbiljno problema. Da, plantao. Što mi nisi rekao da planta? Bravo, ček dolazi mi. Gde? Tu ti je kod naranđastog voza. Evo. I box. Ubi me. Sve dobro da proći. I tebe ubio. Minut 44, da. Znaš šta je najbolje? Da stanemo iza nekog ćoška i da pikujemo, da čekamo. Jer ovako nema šta. Ajde se uštekamo i ja i ti na sajt. Ajde. Realno to nam je najlakše. Evo ga. Bravo. Jedan rip. Evo smoke. Ubi me lik. Iz CT-a. Minus 39. CT? Pa tu, odatle negde. Tamo dole, tu. Ne znam nikako se zove. Imaš smoke iza. Op! Imao si smoke, ludi, mogu se mu baciš da... Ima da ti pukne bomba. Op! Bravo. Te klao, a? Seči. Pa dobro, to pokaži. Inače ljudi, kao što vidite, M41S Nightmare, inače to smo dobili od naših sponzora gameshop.rs, imate na Instagramu njihov profil, prvi link u deskripciji, tako da posjetite za najjeftinije skinove. A sad idemo u klip da ih malo naslažem. Prošao i box je... Op, evo ga! U pop! Tamo. Evo! Ima scout! Minus 22. Minus 22. Pa tamo smo na tu stranu. Sad si me usio sine. Trči ludi, ne šeči. Tu će ti planta. Evo ga, znao sam. Drugi planta tu. Bravo. Malo je to. Malo je to, 14 health. Hajde operaviti nema ga, aj dropaj. Odatle brate ti ako stigneš na sajt pre njih ja sečam. Ma bre oni kupi scout i ušteka se tamo. Treba se da kupi molotov. Evo, bacili ovdje molotov. Bacili se. Sajt je nam prišao vratno, e-box. Evo ga. Sajt je, bemo li ga usta. Te ubio, a? Desno. Joj, čuo sam ga. Znaš da sam ga čuo? On me pita jel te ubio, pa čuo si ga, ja te gledam i krti. Ja te ubio. Čuti bolje. Mi vodimo to.
Mi ako im uzmemo, nije brate, tako? još 2 runde mi da pevamo. Čuti, znam. Uz zid stao. Kako mi je skinuo lik? Samo Ej, izletao i Majko, bam. jedan. Samo izletao i bam. Majko jedan. Pa ajde, ali posle zadnja runda. Tako da, ali nema veze. Pa dobro. Ajde, idemo obojica tu. I pusti me ovamo na kućicu. A ima da, pa oni nam bace molotov uvek i ubiju nas. A nek baci tu kad su prošli. I ti znaš šta možeš odmah da prođeš na sajt gore, da se popneš iz ove kutije prve. Da, oni već došli na sajt. Ajde, penji se. Beži, beži. Bomba. Opa! Odakle je tunel jedan. Znam. Prišao. Desno. It was at this moment that he knew. He fucked up. Jel me šprda neko! Minus 80! Daj jedan reč quit za klip, neš jače. Minus 80 sam mu dao, bre. Jel moguće? bolje kad si panglu. Znaš kako me ubio lik? Ja sam se sklonio vamo uz zid i on me ubio. I to no scope. Vidio sam. Pa jel me šprda neko? Sve ima snimljeno. Ima da im bacim Babu se malo. dalje snimak, pa poslije ćemo da vidimo. Plenta. Idi. Zrašuj ga. Pazi ti tu stranu. AWP, no scope. Čini. Uf. ARP. Shiftaj, bre. Kuku. Ima da se završi runda dok stignemo na sajt. Zeleni voz je jedan. Evo ga. Evo je ciganin gore. Ja sam low. Jedan ti je gore, Heaven. Znam, ne da je gore. Jedan levo, prati ti levo tog. Ja gledam ovo gore. Prati ona tišo iza. Da planta. Da ti dođe sa leđa, majmune. Čuti. Evo ga gore još. Evo ga. Bravo. Flikara Jackara, daj mi taj digl ovamo. Sam malo te ubijem. Ti mi flashu, ja ću da piku. Neš jače. Ja ću idemo ovamo kroz pop, kako se sve. Pop, sveštenik. Prijatno mi. Prijetno mi, on jede bombone. 5 popadne. Klao me lik! Lik me klao! Čuti bolje. A tu je gore negdje. Možda se uštekao. Evo ga! Joj, tebe da Ja nemam vreme da odem na sajt, jebote. Pa taman tako. Vreme nema ga. Evo ga! I tebe klao! Jebam je vam! Ko fol hahaha nešto. Napiši tu. Besplatna reklama. Gaben rekao može. No i puši kurac, aj. Vozi. Jednom se alive-a. Jedan ti je... Ja, moguće, minus 42 lik. Tu ti je, tu, in front of you, neš jače. Evo ga! A šta ti je, majmo je in front of you. Inače, ove bombone što jedan sam kupio na Gameshop. Generalni sponsor kanala. Ja ne mogu da se preskočim na drugi voz, sile nema. Oni, evo ga. Tu je Green Train, Ivy. Ajde bre, si ga ubio? Gdje? Bravo. Pa deve mi tu... Green Train. Green Train, i gubi se. What? Pa nema veze, realno 4 runde. Ne, ja ti kažem, mi kad Ne bi može uzeli... Mi kad bi uzeli 5, bilo bi i više nego dovoljno. To, polako sad, idem ja kroz Ivy. Ajde, Imamo vreme, samo polako. imamo vreme, nešto. Jo, ja skočio, ja me čuo majmun. A gdje? A, ko je ovdje? Padoše neka vrata, nisam znao da može da se sruši. Znaš gdje?
Ili CT ili ovo gore, u šteku se. Sad ću vidjeti dalje gore. Ajde. Gore nije. Hop. Eno ga on. Gdje? Neki voz. Main bre, main. Evo ti. Gdje bre? Pa šta Prišao, znam? prišao. Pa Prišao. čujem. Defuza! Ne defuza. Onda fake. Defuza, defuza! Pa pucaj! Pa pucaj! Pa reloado sam, glupane! Pa što nisi pucao? Pa reloado sam, nisam mogao da pucam. Jel me 0 metra sprda onda. neko? Ljuti botino jedna. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se klip svidio, ne zaboravite da lajkujete, subscribe-ite se na kanal, pišite u komentar šta želite da naravno snimamo, a do narednog viđenja imate jedan veliki pozdrav! Pozdrav!